reći da ti ruka noću ovako stoji. I ovako ide. Predlog.
Brazil. Moje prve. Ja ne mogu da prenesem. Ajde, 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 ajde
Samo to. Ne, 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 moraš da samo to, u ruku ovako. Samo. Svi u kadru, ja bih rekao da su u kadru. U kadru su svi do Maje. Do Maje. Ajde, doći.